Mnogi pratioci zadruge svakodnevno proživljavaju situacije kroz koje prolaze i njihovi omiljeni zadrugari, a mi smo pronašli ispovijest gospođe iz Beograda, VR, koja je sa svima podelila svoju priču. Naime, i ona je po sobstvenom priznanju pre 30 godina bila u približno istoj situaciji u kojoj je Đoganijeva i evo šta kaže, šta joj se dogodilo. Objavu prenosimo u celosti. Dragi moji, bilo je to 1988. godine. Imala sam 24 godine. Počela sam da radim u jednoj firmi. Zaljubila sam se u svog kolegu, a i on u mene. Nisam znala da je tada bio u braku, iako nisu živjeli zajedno. Bili su u fazi razvoda. Imali su i ćerku. Pokušala sam posle tog saznanja da se povučem, ali on to nije želeo. Rekao je da sam ja njegov ceo svet. Kasnije smo otvorili svoju firmu. Saznala je za našu vezu ona. Počela je VR. Počela su psihička maltretiranja sa njene strane. Pokušala sam da prekinem, ali on to nije želeo. Zvala je moje roditelje, nudila mi novac da ga ostavim. Govorila mi da moram da joj se obraćam sa dužnim poštovanjem, jer je za Boga miloga on njen muž. E onda sam ja njoj odgovorila da sam ja voljena žena njenog muža, a on je izbacio iz našeg poslovnog prostora. Trajalo je par godina. Želela je da ga vrati, jer je osjetila pare. Onda sam postavila uslov, ona ili ja. Rekao je, ti. Povukao je sporazumni zahtjev za razvod, jer je dotična nikada se nije pojavila na sudu. Podneo je sam zahtjev za razvod i brak je bio razveden za mjesec dana. Mi smo tada već živjeli zajedno. U oktobru slavimo 30 godina veze i 20 godina najsrećnijeg braka. Imamo ćerku 15 godina, zato potpuno razumijem našu decu, Lunu i Slobu. Izvinite, ali Lunči malo više. Mnogo je teško i bolno. Želim im ljubav i sreću i poštovanje koje imamo moj suprug i ja.